Mi smo još pre tri godine podneli jedan zahtev lokalnoj samoupravi za čišćenje i održavanje ovog kanala. Taj zahtev je stavljen u neku fioku poljoprivrednog sektora, jer je ovo poljoprivredno zemljište. Znaš, tako da i on stojao tamo i čekao je na red kada će da se aktivira. U međuvremenu smo mi ponovo radili neke projekte sa ljudima iz Mašinskog fakulteta, pošto su od Koridora Srbije ubacili u ovaj kanal vodu iz kanalizacije autoputa. Kanalizacija nije fekalna voda, nego atmosferska voda koja se sakuplja sa autoputa i takođe ulazi u ovaj kanal, pa smo mi radili neke dodatne proračune sa mojim prijateljima preko Mašinskog fakulteta i oni su nam dali informaciju da ćemo, a to je sve dostavljeno znači lokalnoj samoupravi, da će 500%, čak 5 puta više doći voda nego što taj kanal može da primi. To se i obistinilo prošle godine i sami ste videli na licu mesta kod poplava. Imali smo stotina kuća ugroženih, podrume, poplavljeno ogromno područje poljoprivrednog zemljišta koje nama, znači u selu, je baš potrebno, jer se dosta sadi paprike, dosta se sadi povrća. Sada kada kanal postoji, kada je prokopan? Ovako, znači posle toga, nisam završio, samo, izvinite, posle toga kada je došlo do tih problema oko poplave, sektor za vanredne situacije je morao preuzeti taj naš dopis, procedura oko, administrativna procedura, tenderi, projekti, sve ostalo je završeno i kao što vidite u oktobru mesecu su počeli radovi na ovom kanalu. Mi smo dobili celu dužinu kanala. Koliko? Pa negde oko 3 km sa vrednošću približno 3 miliona. Znači je izdvojeno za rad na ovom kanalu. Kanal je očišćen onako kao što smo mi želeli, odnosno ne kao što smo mi želeli, to nije naša želja, nego je naša potreba. Znači, ali ste zadovoljni? Kao što vidite, moj osmeh na licu to govori, zadovoljni, a zadovoljni ostali građani koji su videli kako se radi, šta se radi. Pare koje je izdvojila lokalna samouprava su stvarno uložene na pravi način. Kanal tu postoji, nadam se da do tih poplava više neće doći. Ne možemo mi reći da kiša pada sa 20 mm ili sa 30 ili sa 10 mm po metru kvadratnom, ali za ove redovne prilike koje su, mislim da će biti u redu. Postoji još jedan mali problem na ulazu kod kanala, nadam se da ćemo to rešiti, i postoji problem kod prelaska kanala. Ovaj kanal u stvari je iz dva dela, jedan od sela pa naviše prema Akturputu i jedan od Sokolove Male pa naniže prema firmi Zeko PVC. Baš na sredini tog kanala je asfaltni deo gde smo mi nabavili iz mesne zajednice cevi, određene cevi, znači da bi povećali protok, tu je jedno usko grlo, mislim da ćemo i to vrlo brzo rešiti iz sredstava održavanja grada, a nadam se da ćemo preteći ovu kišnu sezonu.